Sa jedne strane plakati koji pozivaju na izbore, sa druge strane plakati koji pozivaju na bojkot, oni koji su ostali od 3. novembra. Dakle, to je jedina stvar koja ukazuje na tenzije i neki sukob ovde u Kosovskoj Mitrovici. Među ljudima i na ulici tih tenzija nema, barem nisu primetne. Inače, Kosovska policijska služba tokom celog dana obezbeđuje ova tri mesta gde će biti ponovljeni izbori i tamo nema nikakvih problema. A iz te službe su i najavili da će sutra biti mnogo rigorozniji u odnosu na to kako je bilo pre 2 nedelje. Dakle, biće zabranjeno bilo kome ko nema pravo glasa sutra, neće moći da priđe glasačkom mestu, a biće zabranjeni i okupljanja na bliže od 100 metara od glasačkih mesta. Sve će biti pokriveno video nadzorom, ti snimci će se koristiti kasnije ako bude nekih problema, naravno kao što se koriste i snimci od pre 2 nedelje koji mogu da ukažu na to ko bi sutra mogao da pravi probleme. Naravno, razgovarali smo danas i sa kandidatima za gradonačelnike Kosovske Mitrovice, razgovarali smo i sa građanima Kosovske Mitrovice i da čujemo šta su oni rekli. Tenzija i problema nema, ali kosovska policija ipak obezbeđuje 3 lokacije u Kosovskoj Mitrovici na kojima je 3. novembra bilo incidenata i gde će sutra biti ponovljeni izbori. Jedan od kandidata za gradonačelnika, Krstimir Pantić, ne očekuje incidente i poziva glasače da sutra izađu u što većem broju. On takođe najavljuje obračun vlade Srbije sa onima koji izbore budu ometali. Da slobodno sutra izađu na birališta, niko ih ni od trenutka kada izađu iz svojih domova pa do povratka kući neće i ne sme uznemiravati, maltretirati ili izrugivati ruglu kao što su to činili 3. novembra. Vlada Republike Srbije je apsolutno rešena da se obračuna sa svima koji ugrožavaju mir i bezbednost građana na Kosovu i Metohiji i to oni koji su činili 3. novembra vrlo dobro znaju. I drugi kandidat za gradonačelnika, Oliver Ivanović, koji će sutra ponovo glasati, ne očekuje probleme iz više razloga. Prvi osnovni razlog jeste da su bojkotaši sad izgubili motiv za svoje aktivnosti, a njihove aktivnosti su izazvale one incidente 3. novembra. Drugo je jako bitno da će sad svi oni koji imaju zadatak da obezbede normalnu atmosferu i dobru priliku za ljude da glasaju, sada mnogo ozbiljnije shvatiti svoj posao. Sva mesta će biti potpuno pod nadzorom, video nadzorom i pod kontrolom svih ovih službi. A građani Mitrovice jedva čekaju da sve prođe. Kod mosta na Ibru, koji razdvaja južni od severnog dela i gde su se poslednjih godina dešavale sve bitnije stvari, sada se prodaje zimnica i to je ljudima glavna briga. Incidente sutra ne očekuju. Ne očekujemo incidente. Ja sam bila i prošli put, nisam doživjela nikakvu neprijatnost i mislim da sutra neće biti ničega. Glasači će ovoga puta mnogo organizovanije da izađu na izbore. Kako smo mogli čuti od Mitrovčana, mnogo njih će, predvođeni direktorima i šefovima firmi u kojima rade, sa kolegama organizovano izaći na birališta.